kako je nastala ideja da se pokrenemo ovaj časopis. Nažalost, na jedan tužan dan, kada je naš prijatelj Milorad Petrović Kimi preminuo i posle komemoracije u zgradi Skupštine grada, došli smo baš u ovaj klub i zbog toga smo odlučili u ovom klubu da je potekla cela ideja od strane Jovana Antonića, a ja se priključio i da napravimo ovu promociju. Ideja je da se podsjetimo, pošto živimo u nekom ružnom vremenu, da se podsjetimo nekih lepih trenutaka. Da časopis odiše samo kraljevom i kraljevčanima, onima koji su zadužili ovaj grad na neki način, običnim ljudima, da tu bude finih, spontanih priča, neobaveznih priča, dakle, žanra svih vrsta osim politike. Rešili smo samo da nema politike u časopisu osim ako bude nekih anegdota o političarima, ali to nećemo podsvesti pod politiku, naravno. U ovom prvom broju smo imali podršku od nekih naših prijatelja koji su dali neke donacije da odštampamo prvi broj, jer smo odlučili da se časopis besplatno deli i da se nađe na prometnim mestima u gradu, odnosno da se odme u restoranima, kafićima, da ljudi mogu uz kapicu i pićenice polako da prelistaju časopis i da se podsete nekih lepih dana, da nešto nauče, ako treba, i to je to. Mi smo koristili neke ideje, zahvaljujući nekim Facebook stranama, recimo Staro Kraljevo, Nepoznato Kraljevo, dali su nam neke ideje za neke tekstove kao i Portal Group. I nadamo se da će časopis trajati. Periodika izlaženja je otprilike, mi planiramo na mesec dana, mesečno da se pojavljuje na tim mestima u gradu. Širimo mrežu saradnika, ljudi koji hoće nešto da napišu, i za divno čudo, kada su videli najavu na internetu i na portalu Krug i na Facebook strani, javili su se mnogi naši ljudi koji žive van Kraljeva, u Sloveniji, u Americi, u Nemačkoj, i ponudili se za saradnju da pošalju svoje neke zanimljive priče, tako da verujem da će to biti zanimljivo za čitavce. Ja sam inače pobornik kratkih formi, i koncipirali smo časopis da nema dugačkih tekstova, da svako može kao blitzkrieg da pročita tekst, da se možda malo nasmeje, da nešto i nauči, i to je to. Idejni tvorac naziva časopisa Siđa je Jovan Antonić. I on je, šta misliš da se zove Siđa? Ja kažem, pa može, ali čeli da mi nije to, pa kaže, to je naš izvod, preko znam Siđa. I baš sam poslao Jurivi po internetu, nigde nema Siđa na Google pretraživaču, doduše u jednom delu Vojvodine. Siđa se koristi u nekom pogrednom nazivu za neke ružne ljude i tako. Ali svi znamo koji smo rođeni u ovom gradu i odrasli u gradu da Siđa označava neku vrućinu, vrelinu i sve one lepe stvari koje idu uz tako vreme. Logo Siđa je odradio Matija Blagojević i mi mu se zahvaljujemo na ovaj način i u elektronskoj formi će isto biti časopis, tako da i naši ljudi koji su u rasejanju mogu da se podsete nekakve stvari.